Okay, kids, let's go. Samo da ja uključim štopericu, da vam opet ne probijem termin za neki minut. Okay, mislim, ja ću vam probiti za neki minut, ali bolje za neki minut nego za neki sat. Okay, ružno je nacrtana dioda. Ovo je boost konvertor. Njega smo radili koristeći small ripple approximation na prethodnom času i došli smo skoro do kraja. Međutim, čas je došao do kraja, pa nisam završio potpuni kraj. I sad sam se vratio na to. Dakle, evo ga boost konvertor, evo šema. Ta šema ima isti komponent count kao i buck konvertor. Imate jedan prekidač, imate jednu diodu, jedan kalem, jedan kondenzator i to je to. Međutim, oni su vezani u različitim, in different arrangement, dakle, na različit način u odnosu na buck konvertor. Dakle, samo promjena u načinu vezivanja je dovela do toga da imate konvertor koji malo drugačije izgleda i drugačije se ponaša. Naime, V-out smo dobili koristeći volt second balance na kalemu kao 1 sa 1 minus D, dakle 1 sa D prim, od puta V-in. Dakle, to je napon koji je veći od ulaznog napona. I to je ono što je razlika. Dakle, ono što niste mogli da imate sa linearnim stabilizatorima napona, sada možete da imate. Prvi put možete od manjeg napona da napravite veći napon. Ako stavite da vam je D jednako jedna polovina, D prim vam je takođe jedna polovina i V out vam je 2 puta V in. Od 5 V ovde dobijete 10 V ovde. Dakle, to vam je nova mogućnost. Treba da vidimo šta se događa sa ulaznom strujom i tu smo stali prošli put, to nisam završio. Dakle, ulazna struja je ovde, to je struja kalema. Ta struja kalema je sa small ripple aproksimacijom smatrana konstantno. Dakle, I in vam je isto što i IL, to su trenutne vrednosti, a ovo IL vam je ujedno i veliko IL, pošto nema ripla, nema talasanja. Struja kalema ima samo jednosmernu vrednost po našoj aproksimaciji. Po tome I in je jednako I IL. Sljedeća stvar je, hajde da vidimo šta se događa sa vezom između IL-a i IOUT-a. Pogledajte kako izgleda struja diode. Dakle, dioda vodi struju kalema samo kada je prekidač isključen. Dakle, tokom D'TS, dakle, tokom ovog vremenskog intervala, imate da vam je struja diode jednaka struji IL. To ID srednje, srednja vrednost struje ID, vam je 1 kroz TS, dakle 1 kroz period, puta površina ovog pravougaonika. A površina tog pravougaonika je osnovica D'TS, puta visina, to je IL. TS i TS se skrati, to mi je D'IL. Ja vrlo često u budućnosti neću da pišem ove TS-ove, jer ću znati da će da se skrate, nemam šta da pričam o njima. Sljedeća stvar je ID. Pogledajte ovde, Kirchhoffov zakon za struje za ovaj čvor. Kaže ID ulazi, izlaze IC i IOUT. Dakle, ID je jednako IC plus IOUT. Kad uzmete i to usrednite, a operator naloženja srednje vrednosti je linearni operator, što će reći da je aditivan i homogen, ovde mi treba samo aditivnost, dakle, ID srednje, IC srednje plus IOUT srednje. IC srednje vam je po ampere second balansu, AS balans, jednako nuli. Dakle, to vam je nula po ampere second balansu, a IOUT srednje je srednja vrednost struje za koju sam pretpostavio da je konstantna, prema tome to je IOUT. Prema tome, IOUT je, dakle, imam da mi je IOUT, to je ova leva strana, pardon, to mi je, i out mi je ID srednje, to je leva strana, da je jednako D' puta IL. Odatle izračunam IL, da je, dakle, to sam već i napisao, da je IOUT jednako D' puta IL, odatle mi je IOUT, pardon, IL, čekajte polako, IL je jednako 1 sa D' puta IOUT, a IL mi je isto što i IIN, i odatle dobijem da je IIN 1 sa D' puta IOUT. Ok, ovo su neke bile matematičke trivialnosti, nisam baš in sequence to uradio kako sam hteo, međutim, suština vam je tu, sve načine imate, dakle, veoma je jednostavno to izvesti matematika nižih razreda srednje škole. Ok, dakle, šta imam? Imam da je VOUT jednako, dakle, ovako. Prvo, ovde imam naponski izvor napona VIN, odakle. Onda imamo ovde potrošač, a taj potrošač je IOUT. Na njemu je izlazni napon VOUT. U redu. Koliki je taj VOUT? Taj VOUT je 1 sa D' puta VIN. Dakle, to je naponom kontrolisan na naponski izvor, evo ga ovde, plus, i ovde ćemo da napišemo 1 sa D' puta VIN. S druge strane, imamo IIN, ulaznu struju. Evo je ovde IIN. Ta ulazna struja IIN, koju meri instrument sa pokretnim kalemom,
kao što i ovo može da meri instrument sa pokretnim kalemom, ovde je sve kontinualno, pa nemam šta da filozofiram, bilo koji instrument bi vam manje više merio istu stvar, taj ripple je i ovako i onako zanemaren. Dakle, kolika je ulazna struja i im je 1 sa D prim puta i out. Dakle, 1 sa D prim puta i out. Ove dve jednačine su jednačine koje karakterišu idealni transformator. Prema tome, vi možete da predstavite vaš boost konverter kao Vin ovde, to nije deo boost konvertera, onda ovde idealni transformator. Prenosni odnos tog idealnog transformatora je 1 prema 1 sa D prim i ovde imam potrošač struje I out, na kome je plus minus V out. Dakle, vi opet imate model za continuous conduction mode, koji je model idealnog transformatora. Opet naglašavam, taj idealni transformator prenosi I jednosmernu komponentu, što je najvažnije, I neizmeničnu komponentu. Dakle, to mi je idealni transformator. I ova oznaka preko transformatora označava da je to idealni transformator. U doba kada je Ćuk radio svoj doktorat, ti modeli transformatora nisu bili tako hijerarhizovani kao što su danas I ovo je zaista bilo jako važno uvesti da bi ljudi znali o čemu je reč. Dakle, vama se DC-DC konvertor, boost tipa, ponaša kao idealni transformator, ali taj idealni transformator prenosi jednosmernu komponentu kao I svaki idealni transformator kako znamo danas. Dakle, idealni transformator je izmišljena komponenta u teoriji električnih kola I ta izmišljena komponenta ima ovakvu karakteristiku elementa I ona modeluje neke stvarne sisteme, kao što su, na primjer, buck konverter, boost konverter I tako dalje. I to je to. Dakle, ovim smo završili celu analizu boost konvertera sa small ripple aproksimaciju. Small ripple aproksimacija što se tiče kondenzatora manje više ok. Dakle, ripple napona na kondenzatoru će da bude znatan. Zato što će, znatan, neće biti bog zna šta, jer vi morate da stavite dovoljno veliki kondenzator da držite izlazni napon konstantnim, to je smisao konvertora. Međutim, u odnosu na buck konvertor, struja kondenzatora, kako se sećate sa prethodnog predavanja, ima veliku varijaciju, prekidna je, I imaće veliku efektivnu vrednost. I oni spaljeni kondenzatori koji sam vam pokazivao, koji su odlepljeni, odlepljena izolacija, oni su bili u boost konvertoru. Zbog velike efektivne vrednosti struje kondenzatora, taj kondenzator se grejao. Stvar na koju niste naučili, jer ih niste učili na predavanjima, ali realni kondenzatori znaju da se greju zbog ekvivalentne serijske otpornosti, pogotovo kada su izloženi velikim efektivnim vrednostima struje. Primjera radi, je li vam velika otpornost od 0.1 ohm za ekvivalentnu serijsku otpornost? Kad ste majte, 0.1 ohm, o čemu pričamo? Ok, 0.1 ohm puta efektivna vrednost od 10 ampera, pa na kvadrat puta 10 ampera. Što je to bude? To vam bude 0.1 puta 10, to je 1 volt, puta 10, to je 10 vati. Je li tako? Dakle, 100 puta 0.1, to je 10 vati. Dakle, 10 vati, to je jedna od ovih štednih sijalica, pristojna sijalica. Prema tome, vi kad stavite ruku na nju, ono se ipak greje. Dakle, nije nezanemarljivog grejanja. Prema tome, vama sa 0.1 ohm I sa 10 ampera efektivne vrednosti struje, imate priličnu disipaciju na jednom kondenzatoru. I sad odjednom, kad imate 10 W disipacije na jednom kondenzatoru, to je nešto sa čim morate da se snalazite, morate da hendlujete. Pogotovo je nezgodno što elektrolitski kondenzator u sebi sadrži elektrolit, koji kada se pregreje počne da ključa I dalje znate, imate zatvoren sud u kome je tečnost koja ključa, pritisak raste, bam, pukne sud I takve stvari mogu da se vide. Koje ja negde I imam, samo moram da pronađem, to ću da pronađem za neke od sledećih časova. Negde mi se tu nalazi u kancelariji, ali pošto je haos, ne mogu da nađem ovo. Dakle, ovo je model idealnog transformatora. Čekajte šta je još ostalo, model idealnog transformatora za small ripple approximation za boost konvertor. Postoje koeficijent korisnog dejstva. Šta kaže koeficijent korisnog dejstva? Koliko je P out? P out je jednako V out puta I out. A koliko je V out? V out je 1 sa V prim puta V in puta I out. Ja sad grupišem ove članove ovako. A šta je 1 sa D prim puta I out? 1 sa D prim puta I out je, evo ga, I in. Dakle, to je jednako V in puta I in. To će reći, a to je P in. Prema tome, P out je jednako P in.
odnosno koeficijent korisnog dejstva je 100%. Ovo je prilično wishful thinking, međutim, koeficijent korisnog dejstva kod boost konvertora relativno lako može da se istera da bude jako velik, preko 99% čak. Dakle, dosta dobar model, dosta dobar konvertor sa tačke gledišta ponašanja, on se prilično ponaša kad ga napravite onako kako ste očekivali. Dakle, parazitni elementi neće previše uticati na rad boost konvertora. Ovo je bila priča o boost konvertoru sa analizom koja se zove Small Ripple Approximation. Sledeća je aproksimacija Linear Ripple Approximation koja je mnogo bliža realnosti. Pauza da obrišem tablu. Ok. Dobro, ovo se još relativno i slažu vremena, sad čekajte samo da nastavim s ovim. Aha, klik. To je to. Važi. Dakle, gde nastavljamo boost konverter? Linear Ripple Approximation. Dakle, aproksimacija linearnog ripple. A prvo od čega moramo da počnemo jeste šema boost konvertora, pa da nacrtam jedan boost konverter ja. Evo ga ovde. Ovde će mi biti VIN i ovde će mi biti kalem. Taj kalem ima struju IL i ta struja IL će biti malo talasasta. Ovo je L. Onda imam prekidač koji ima svoju struju IS. Evo ga. Onda imam diodu koji ima svoju struju ID. Evo je ovde D. Ovo je neka se zove S, mada mi to nije označio mnogo. I evo ga ovde kondenzator C koji ima struju IC. Naravno, opteretit ćemo celu stvar strujnim izvorom, struje IOUT. I ovde stavimo plus minus VOUT. Ok, to je to. I to je naš konverter. I sad kaže ovako. Ja moram da nacrtam neke dijagrame i pritom ću da smatram da C teži beskonačnosti. C teži beskonačnosti. Šta će biti C koje je dovoljno beskonačno da bude beskonačno? To ćemo da vidimo kasnije. Dakle, ja pretpostavljam da imam dovoljno para da kupim dovoljno veliki kondenzator da mogu da zanemarim ripple na njemu. To će reći da je Vout jednako nekakvoj konstanti. Dakle, da je konstantno Vout. Ako je Vout konstantno, vi svi čujete napon na kalemu plus minus Vout. Kad je uključen prekidač, to će biti Vin. Kad isključite prekidač, to će biti Vin minus Vout. Između dva konstantna napona. Ako imate kalem koji čas skačete na jedan konstantan napon, pa na drugi konstantan napon, njegov ripple će da bude linearan. Dakle, ako imate konstantan napon na kalemu, struja će da bude linearno rastuća ili linearno padajuća, u zavisnosti od toga kakav je polaritet napona. Odakle potiče naziv Linear Ripple Approximation. Čekajte da je uzmem novi flomaster, jer kao što znate, flomasteri se troše, a ovaj ima tu ružnu osobinu da je pretposlednji. Dakle, to je predružna osobina. Dakle, prvo, šta ćemo da crtamo od dijagrama? Od dijagrama prvo moram da nacrtam D, stanje diode. Onda moram da nacrtam stanje... Greška. Opet sam mislio unapred. Prvo se crta stanje prekidača, pa se drugo crta stanje diode. Dakle, stanje prekidača S, pa onda stanje diode D. Važi, mislim će ovo da bude dovoljno, ne bih li ovde imao prostora da nacrtam neku... napišem neku jednačinu. Najvažniji napon na svakom konvertoru je napon na kalemu, VL, pogotovo kad koristite linear ripple approximation. Onda, IL, onda mi ide kvartet. Ups. Da vratimo tablu koja je za malo pala na mene i ovu drugu da pozicioniramo bolje. Kvartet kaže, evo mi je struje prekidača, IS. Pa onda, posle struje prekidača, crtam struju diode, ID. Pa posle crtam napon na prekidaču, VS, pa posle toga crtam napon na diodi, VD. I što još imam? Imam kondenzator. Na kondenzatoru da crtam napon, nemam bog zna šta da crtam, zato što sam pretpostavio da je taj napon konstantan. Prema tome ja ću ovde da nacrtam samo poslednji dijagram koji ću da crtam, a to je struja kondenzatora IC. I ono može biti pozitivni i negativni. Dakle, to je to. Otprilike se ovo sve gađa. Ovo će da bude TS. Ovo će da bude DTS. DTS. A ovo će sve da bude 0. 0, 0, 0, 0, 0. Vrlo zanimljivo. 0, 0, 0 i ovde 0. I to je to. E, dobro. Imam dovoljno prostora za čuđujuće. Prva stvar od koje ja polazim jeste šta je moj ćef.
kako ja upravljam ovim konvertorom? Ja upravljam tako što uključujem i isključujem prekidač, a uključujem ga i isključujem ga u skladu sa vašim predmetom električne merenje, jer kao što znate, svi ljudi koji su umešani u taj predmet su u suštini energetski elektroničari, na primjer Vlada Božević i ja. Sledeća stvar je, ovde će da bude 1 milion, ovde će da bude 0 i ovo mi je izašlo iz nekakvog generatora kakav ste imali na lab vežbama iz električnih merenja. Ok, šta se događa sa diodom? Uključen je prekidač, nekakav pozitivan napon V-out dioda neće da vodi. Isključite prekidač, struja kalema mora negde da teče, jedina šansa je da bude kroz diodu. Ja sam pretpostavio da bih ovo nacrtao, što za sada nije toliko značajno, a to je da je IL uvek strogo veći od 0. IL ne može u ovim okolnostima da bude negativno, međutim može da bude 0. I zbog toga sam ovde naglasio da je IL strogo veći od 0. Ovde razlika da li je nešto malo veće od 0 ili je baš jednako 0 je vrlo velika razlika. Suštinski će vam se promeniti način rada konvertora zbog toga. Ok. Kad znamo stanje prekidača, kad znamo stanje diode, mi smo pretvorili naše nelinearno kolo u periodically switched linear circuit. Dakle, imate dve ekvivalentne šeme. Ovde je jedna ekvivalentna šema i ovde je druga ekvivalentna šema. Ok. Ajde prvo da rešimo prvu ekvivalentnu šemu. Prva ekvivalentna šema se odnosi za 0 manje jednako t, što je manje od dts. Dakle, uvek stavljam jednako na levu stranu, jer mi je to sad tako zabavno, da li će to da bude veće, to tako ne znam, ali jednostavnije mi je tako. Okay. Na tom intervalu vremena s je jednako 1, dakle, logičko stanje prekidača, on je uključen, logičko stanje diode d je jednako 0. Ok, ili stavite s dvotačka on, d dvotačka off, kako god hoćete. Mislim da smo se razumeli o čemu je reč. Ok. Ako je to tako, ja mogu da uzmem i da sada koristim prednosti table, što je pokojni Grada govorio, i to kaže ovako, ova dioda je otvorena S, solidno. Prekidač i šluz, on je kratka veza i time smo završili celu stvar. Koliko je VL? VL je jednako VI. Ok? Ok. Dođe smo do IL. Dakle, VL mogu odmah da nacrtim koliko je, evo ga ovde, to je nekakav napon VI. Taj napon znam, dakle, ništa nije sporno. Šta se događa s IL? Ono što znam sa IL-om jeste da ja analiziram konvertor i to je ono što je mambo džambo teorija električnih kola u ovom slučaju. U ustavljenom složeno-periodičnom režimu. Dakle, ustavljen je režim. Ja u nuli imam neku struju I nula i pošto je periodičan režim, nakon TS, ja ću se vratiti, dakle ovde je TS, ovde je T, nisam označio da su ovo T-ovi, ali mislim da nam to krajnje jasno. Excuse me na izgubljenom vremenu dok ja pišem ove T-ove. Dakle, morat ću da se vratim ponovo na nulu. Međutim, šta ja takođe znam? Znam da je VL jednako L DIL po DT. Pošto ovo je jedna super diferencijalna jednačina, ja odmah znam da je IL, nju mogu da rešim odmah, dakle DL po DT, DIL po DT je jednako, ovo će uvijek da važi, VL kroz L. To VL mi je sad konstantno, prema tome IL od T će mi biti jednako. U početnom trenutku to je I0 plus V in kroz L puta T. Ok? Dakle, linearno se menja struja kalena. Hop, menja se linearno, linearno raste. Znate li šta je ovo u kolu? Ovo mi je u kolu rezonansa. Kako rezonansa? Možda vas to čudi, navikli ste na osnove elektrotehnike i na njihove rezonanse koje su uvek sinusoidne. Dakle, kako izgleda vaše kolo? Vaše kolo, evo sad sitna digresija iz teorije kola, pošto sam juče predavao energetsku 2. Ovde vam je V in i ovde vam je kala. Evo. Dobro. I koja je sobstvena frekvencija ovog kola? Sobstvena frekvencija ovog kola je S jednako 0. I kada je S jednako 0, vi kad imate V in, ok? Zašto je to S jednako 0? Zato što ponaša se kolo, dakle ovdje imam kratak spoj kada je S jednako 0, dakle ovdje je SL impedansa. Imam kratak spoj u paraleli sa kratkim spojem i to je to, trpi bilo koju struju. E sad šta se događa u tom slučaju? U tom slučaju imate pobudu koja je konstantna. Frekvencija te konstantne pobude je opet S jednako 0. I rezonansa vam je situacija kada imate pobudu koja ima istu frekvenciju kao i sobstvena frekvencija kola. Dakle, onaj eigen frequency, eigen value. I sad,
Šta se događa u tom slučaju? U tom slučaju u odzivu, to ono što ste imali na praktikum i softverskih alata u elektronici, vrlo često na ispitu, na koji je to već kolokvijum bio kod vas, to je kod vas bio treći, kad sam radio simpa i diferencijalne jednačine, uvek ste imali nešto što vrlo često ste imali, da imate upravo ovakav rezonantni slučaj. I u vašem odzivu se pojavi sekularni član, t puta nešto. A to vam je t puta neka konstanta. Koliko je ta konstanta? V inverz L. Tako, evo ga ovdje. V inverz L puta t. I to je posledica rezonansa. Koliko god čudno izgledalo, ovo je u suštini rezonans. Pobudili ste kolo na njegovoj rezonantnoj frekvenciji i zbog toga ima sekularni član, linearni član u odzivu. Dakle, nije samo ono što imate u pobudi konstante, nego imate još i taj prelazak u polinomski domen množenja sa vremenom t. Ok, sledeći korak je, ova ovde vrednost će biti označena sa I1. I1, šta je I1? I1 ja sada definišem kao IL od dTs. A kako ga dobijem? Dobijem ga tako što je I1 jednako I0 plus V in kroz L i ovde zamenim dTs. Ok, to sam završio. Ovo dalje ću rutinski da popunim. Dakle, kolika je struja prekidača? Evo ga ovde, počeo sam sa I0, završio sam sa I1. Zašto? Zato što jedina struja koja može da teče kroz prekidač je, kao što vidite, struja kalem, ništa više. Dakle, uzmem popunim. Za ostatak periode kalem je isključen. Prema tome ja sam završio pa kalem, prekidač je isključen. Prema tome ja sam završio sa prekidačem I0, I1 pada na 0, I0, gotovo. Evo, to je to, to smo završili. Sledeća stvar je struja diode. Dioda ne vodi. Struja je jednaka 0. Napor na prekidaču koji vodi, smatram da je idealan prekidač, što naravno nikad nije slučaj, ali sve drugo bi nas zakomplikovalo sa jednačinama, to je jednako 0. Koliki je napon na diodi? Napon na diodi je, pogledajte, plus Vout, ovde je nula. Dakle, napon na diodi je Vout. To vam je karakteristika svih osnovnih konvertora. Najgrđi napon koji imate pada na komponentu koja ne vodi. Najgrđa struja koju imate ide kroz prekidač koji vodi. Prema tome, uvek vam sve što najveće i najgore postoji u kolu pada na prekidačke elemente. Ali još ćemo pričati o tome kad uradimo i treći, to je bar pusko. Struja kondenzatora je struja degenerisanog elementa i nju nećemo da određujemo sada, nego ćemo da odredimo tek na kraju. Zašto? Zato što taj element je naponski izvor, idealni naponski izvor. Međutim, taj idealni naponski izvor ima napon koji mi ne znamo. Taj napon ćemo da odredimo na neki način, to će biti volt second balance na kalemu, ali taj naponski izvor zadovoljava nešto drugo, a to je da je njegova srednja vrednost struje jednaka nuli. I protivno onome što sam vam pričao, on neće na sebi razvijati aktivnu snagu. Aktivna snaga će poticati od ekvivalentne serijske otpornosti, parazitnog elementa koji ovde ne postoji, koji je uračun od kombinacije. Dakle, struja kondenzatora kao struja degenerisanog elementa uvek se određuje na kraju, i to ne iz karakteristike elementa, jer karakteristika elementa kaže da je IC jednako C dVC po dT. I šta sam ja rekao? Ja sam napravio neodređen slučaj. Rekao sam da C teži beskonačnosti i da mi napon je konstantan, prema tome dvc po dt teži 0. I sad ovde imam jednu beskonačnost puta jednu 0 i s toga treba da odredim koliko je i c. Neću ga odatno odrediti. Uvek se napon degenerisanog elementa ili struja degenerisanog elementa ne određuje na osnovu tog degenerisanog elementa, nego iz ostatka kola. U konkretnom slučaju, degenerisan je kondenzator, napravljeno je da je njegov napon konstantan, ja određujem njegovu struju iz ostatka kola. Da sam imao kalem kome sam pretpostavio struju koja je konstantna, šta bi bilo? Pa napon bih odredio iz ostatka kola. Ok, to je to. Dakle, prva šlajfna je gotova. Ovaj IS je gotov kompletno, a prva šlajfna je, izuzev za struju kondenzatora, završena. Idemo u drugu šlajfnu. Druga šlajfna je za dTs, koje je manje jednako od T, koje je manje od Ts. I tada šta imam? Tada imam da sam raskačio prekidač, dakle prekidač u neutralnom lezu. Dakle, S je jednako 0, a dioda vodi, D je jednako 1. Nema potrebe da ovo sad pišem u obrnutom zapisu, mada mogu, vidjet ću kako ću biti raspoložen kad nacrtam ovo diodu koja nije lako ispala. Dakle, nisam raspoložen, dakle znate šta je. Koliki je napon na kalem? Dakle, dioda je šusnuta. Pošto je dioda šusnuta, ovde ima Vin, kroz diodu mi ovde dođe Vout. Dakle, VL, najvažniji napon na kolu, je jednak Vin minus Vout. I on je konstanta. Ok. Aha, aha, aha.
Kako će mi izgledati od te? I od te? Će mi izgledati kao početna vrednost. A početna vrednost je ovo što sam zatekao kad sam ušao u to stanje. To će biti i jedan. Pa onda ide plus v in minus v out kroz l puta vreme koje ste proveli u ovom stanju. A to vreme je t minus dts. Ok? To je to. Aha, lepo. Kakva je promjena? Linearna. To ste i očekivali. Isto je kolo, samo je promjena. Isto je sobstvena frekvencija. Ja sam počeo sa i1. Moram da se vratim u i0. Uzmem i povežem ih ravnom crtom. I time sam završio sve što sam imao vezano za struju kala. Šta se događa s VL? VL mora da bude negativan, zato što mora da važi world second balance. Ovo je neka pozitivna konstanta, onda ovde mora biti negativna konstanta. Da bih imao volt second balance. A šta kaže volt second balance? Ova površina plus ova površina, dakle, te dve površine moraju da budu jednake. Dakle, zbir te dve površine mora da bude jednak nuli, pa one moraju da budu jednake. Naravno da je pogrešno rečeno matematički. Dakle, površina ispod ove krive treba da bude jednaka nuli. A ta površina se razdvoji na površinu jednog pravougaonika minus površinu drugog pravougaonika, pa te dve površine moraju da budu jednake. Dakle, šta mi to kaže? To kaže da je VI puta d, ts, ovo ts nisam morao da pišem, je jednako. Ovde je v in minus v out. Dakle, jednako v in minus v out. Aha. To je v in minus v out. To je v out minus v in, kada prebacim na drugu stranu. V out minus v in puta d prim ts. Aha, super. Ts i ts mi se skrata. Prema tome imam d v in, d je jednako. D prim V out minus D prim V in. Bolje da sam ih držao sve algebarski na istoj strani jednačine, međutim, makes no difference, sad ćemo to da rešim. Dakle, prebacimo ovo na ovu stranu, dakle, D plus D prim puta V in je jednako D prim V out. D plus D prim, što znate sa prvog časa, je jednako 1, prema tome V in je jednako D prim V out, odnosno V out je jednako 1 sa d prim v in. Dakle, ovo smo završili. Isto smo dobili kao i sa small ripple approximation. Dakle, ja sam li koristio linear ripple approximation, ili sam koristio small ripple approximation, kako god okrenete, dobio sam isti izlazni napor. Ovo je dosta dobra stvar. Dakle, bez obzira na metod koji koristite u analizi, dobijete isti rezultat. Prema tome, onaj prvi metod je bio dovoljno dobar. Ok? Koliko dobar, vidjet ćemo malo kasnije. Dakle, to smo završili. Šta sad imamo? Čisto fizikalije. Čista fizikalija kaže ovako, aha, kad ne vodi prekidač, tad vodi dio. Koliko vodi, vodi struju kalima. Dakle, evo ga ovde i1, evo ga ovde i0. Ovde sam morao da počnem od i0, evo ga i0, hop, hop. Ovde se naglo uključim, ovde idem pravo do ovaj i0, evo ga, to je to. I to smo završili. Nakon prekidaču, kao što sam rekao, sve najgrađe što postoji je na komponenti koja ne vodi ili vodi. Dakle, ne vodi prekidač, najveći napor na njemu je napor. Najveći napor na kolu na njemu, to je vout. Evo ga ovde je vout. I to smo završili. Šta je sa diodom koja vodi? Pretpostavljena idealna dioda, što tek nije tačno. Ali ajde da kažemo da jeste, da postoji i tako. Ovde. Ovde je V out. Vertikalna crta. I to smo završili. I svi dijagrami su gotovi, osim dijagrama struje kondenzatora. Ajde sad da rešimo pitanje struje kondenzatora. Pitanje struje kondenzatora, e da, imaš nešto. I L od T. I toliko, znaš. Koliko je I L od TS? I L od TS treba da bude jednako I nula. A to je, zašto? Zbog uslova periodičnosti. Dakle, od i0 moram da se vratim do i0. A to mi je i1 plus v in minus v out kroz l puta ts minus dts. Ok. Znači, i0 je jednako. Ovde piše i1. To i1 sam izveo ovde. Ja sad pišem to i1. I1 je i0 plus v in kroz l dts. Pa onda još plus ovaj član koji bih inače zaboravio, a on kaže, ali on ovde esencijalan, to je v in minus v out kroz l puta ts minus dts, to je d prim ts. I sad pogledajte, i0 se skrate po sabiranju.
Dakle, oduzme mi nula sa jedne i sa druge strane. Onda kreću množačka skraćivanja. TS i TS. L i L. I šta imate? Da je DV in plus D'V in minus D'V out jednako nula. Odnosno, DD plus D'V in, to je V in, jednako D'V out, odakle je V out jednako 1 sa D' puta V in. Dakle, potpuno ista stvar koju ste dobili koristeći volt second balance, evo je ovde, dobija se zatvaranjem perioda. Dakle, pošli ste od struje I nula, morate da se vratite u struju I nula, ako to hoćete, onda vam je uslov da je out jednako 1 sa D'V in. I to mi je uslov ustavljeno stavljeno. Ok, sledeća stvar je da vidimo šta ćemo da uradimo sa strujom kondenzatora. Struja kondenzatora je relativno važna, imam tamo parče table pa ne moram sad da brišem dole, vidjet ćemo da ovde ide. Kaže ovako, ID je jednako IC plus I out, znači ID je jednako IC plus I out. Usrednim na to, znači ID srednje je jednako IC srednje, a to je znamo 0 pa amper second balansu, plus I out srednje, to je samo I out. Okay. Znači, I out je jednako ID srednje. A tu ID srednje je, gde ide? Ide evo ovde. Dakle, to je jednako jedna polovina, dakle, trapez. Ok, ajde da počnemo kako treba. 1 kroz TS puta osnovica trapeza, to je ovo ovde, D'TS. D'TS. Puta, imamo plus 1 sa 2. Imamo plus I 1 sa 2. Dobro? TS I TS se skrati. Znači, I out je, I out je jednako D' I 0 plus I 1 sa 2. Super. I 0 plus I 1 sa 2. Koliko je IL srednje? IL srednje je, neću, samo ću sada to da uradim I nikad više, posle ću metodom gledanja samo da provučem srednju vrednost. Šta je to? Imam površinu dva trapeza, znači to je 1 sa TS, puta osnovica prvog trapeza DTS. I 0 plus I 1 sa 2, plus I 0 plus I 1 sa 2, kaže, ok, to je to, srednja linija. Pa onda, dakle, ovaj je BTS, e sad, dude, excuse me, pauza, ne znam ko je, ne znam šta je, moment, pauza, ok, evo nas, nastavljamo, sva sreća te je prestalo da zvoni samo po sebi, jer su shvatili da možda imam nešto da radim, ne mogu da se javim na fiksni telefon koji ne mogu da isključim. Dakle, gde smo stali? Osnovica je DTS, srednja linija I 0 plus I 1 sa 2. Drugi trapez je D'TS, osnovica D'TS, sad ću vjerojatno ponovno da zovu, puta srednja linija koja će biti, ja mislim da komutativnost sabiranja možete da odmah primenite, I 0 plus I 1 sa 2. Zatvorim zagrad. TS, TS, TS. D plus D prim, I 0 plus 1 sa 2 se izvuče pred zagradu, D plus D prim je jednako 1, prema tome I L srednje je jednako I 0 plus I 1 sa 2. Ja ću ovo imati kod još jednog konvertora I neću više izvoditi. Dakle, mislim da je prilično pravolinijski da je srednja vrednost ovakve šare I 0 plus 1 sa 2. Ok. Ako je to tako, onda koliko je I out? I out, I out je jednako D' puta I L srednje. Ok? I to smo završili. Ok? Druga stvar, ne, ovako, treba da nacrtamo struju kondenzatora, to ne smijem da zaboravim. Sad sam hteo da vam odmah vadim koeficijent korisnog dejstva I discontinuous conduction mode. Da nacrtamo struju kondenzatora. Struja kondenzatora, iz čega se ona sastoji? Prvo, kako izgleda struja kondenzatora kada je uključen prekidač? Kada je uključen prekidač, tada dioda ne vodi, a prekidač vodi. Bitno mi je da ne vodi dioda. Tada mi je IC jednako minus I out. Ja ovde uzmem prvo I nacrtam baseline. Taj baseline je minus I out. I ovde imam minus I out. A što se događa posle toga? Kada dioda provede, imam da je IC jednako ID minus I out. Dakle, gde mi je struja diode? Evo je ovde.
I evo se. To je uzmem, pa sad ću malo ja to da karikiram, da nacrtam tako. Ovde je i1 minus i out, a ovde će biti i0 minus i out. I onda uzmete, spustite ovo, ovde vratite tu početnu struju, evo ga, to je to. Šta kaže ampere second balance? Ampere second balance kaže da ova površina mora da bude jednaka ovoj površini. Međutim, mi smo taj ampere second balance već iskoristili. Već smo ga iskoristili da odredimo koliko je i out. Prema tome, nemam šta posebno više da radim. Dakle, meni je i out sada poznato koliko je. Dakle, njega sam izračunao, pa sam onda spustio u skladu sa tim i out, ko i1 minus i out, i0 minus i out, i ovde minus i out. To je to. Dakle, dobijate struju kondenzatora tako što dijagram struje diode samo spustite na dole za i out. A to i out ste izračunali koristeći ampere second balance na kondenzatoru. I to smo završili. Šta je još ostalo? Ostalo je koliko je i in. Šta je i in? Evo ga ovde, i in. Dakle, i in je jednako i l. Prema tome, i in veliko je jednako i l srednji. Prema tome, i in je jednako i l srednji, i l srednji, i l srednji. I 0 plus 1 sa 2. Aha, dobro, ok, može. I 0 plus i 1 sa 2. Aha, a i L srednje takođe, i L srednje je jednako 1 sa D prim i out. Dakle, i in je jednako i L srednje, a to je 1 sa D prim. I sad bih ja mogao da se ponavljam, da vam ponovo nacrtam ovo, i da vam ponovo nacrtam ovo, i da vam ponovo objasnim da je model konvertora idealni transformator. Ok, to smo završili. Međutim, imaš 9 minuta i tih 9 minuta moram da vam skrenem pažnju na jednu dosta važnu stvar. A dosta važna stvar, jesmo li mi odredili ove dijagrame? Aha, jesmo, kako da ne, nacrtali smo ih. Međutim, nismo. Zašto? Vout sam odredio, nije problem. Vin sam znao koliko je. Koliko je i nula, koliko je i jedan. Još uvek nismo i nula i i jedan odredili vrednosti. Mi smo samo lupili nešto i vodite računa da nešto što možete da nacrtate iz vaše svesti, što mislite da znate, između misliti i znati je prilično velika razlika. Nažalost, često se ispolje na istitu. Dakle, mene sad interesuje koliko je i nula, koliko je i jedan. Dakle, to je ono što lovimo sada da naćemo. E sad ovako, ovde mi je i, da li mi treba išta od ovih jednačina? Mislim da ovih jednačina mi ne treba ništa, ali nisam 100% siguran. Međutim, ajde da probamo da obrišemo to sve i da pokušamo da nađemo koliko je i nula, koliko je i jedan. Nažalost, bile su mi potrebne te jednačine, međutim, nema nikakve osete. Rešit ćemo. Dakle, ja te jednačine manje više znam na pamet, ali znači, gledajte šta je prednost kada prekidate, pa ne gledate brisanje table koje se ljulja i ostale stvari, e gotovo, završeno. To sam završao. Dakle, mene interesuje koliko je i nula, koliko je i jedan. Ono što sam upravo obrisao kaže ovako, i jedan je jednako i nula plus v in kroz l puta dts. Dakle, to je jednačina koja je ovde negde bila pisana. Dakle, čas posle može da se izračuna, da se izvede. To je jedna jednačina. Dakle, meni su potrebne dve jednačine po i0 i i1. Ako uzmem drugu jednačinu koja će mi vezati i0 i i1, kako sam koristio ranije, neću dobijem ništa. Dakle, ta druga jednačina je izvedena pod pretpostavkom ustaljenog stanja i ona ne nosi nikakvu novu informaciju. Dakle, ona druga jednačina, ajde, mislim da mogu da je napišem ovako, da je i0 jednako i1 plus v in minus v out puta d prim ts, kroz L puta D' TS. Vidite šta vam je brzina u pisanju. Dakle, spustite dole D' TS, zaboravite L. Dakle, ovdje ide L, a ovdje ide D' TS. Ove dve jednačine nose potpuno istu vrednost. Zašto? Zato što, ako kaže ovako, i1, prebacimo ovo na ovu stranu, znači i1 je jednako i0 minus v in minus v out kroz L D' TS. Ovo bi trebalo, ovaj član ovde, dakle, minus v in, minus v out, kroz l d prim ts. Šta je to? To vam je jednako
to mi je jednako. Minus ts kroz L, dakle da to izvučem, pa što mi ostane? Ostane mi, na vin hoću da izvedem, dobro, vin minus, ovo minus minus izvučen jeste, dobro, vout, šta mi je vout? Vout je 1 sa d prim vin, 1 sa d prim vin, puta d prim, tako, što je jednako, što je jednako, minus ts kroz L, pa će ovde da bude d prim vin, minus vin, što je jednako, što je jednako, minus ts kroz L, d prim vin, d prim vin, to je vin minus d vin, d in, minus d vin, minus vin, ovo konvergira, ovo i ovo se skrati, minus i minus se potamane i to vam bude jednako v in kroz L puta d puta ts. I da vidite gde je to, to je ovde. Dakle, vidite koliko je izvađenje, da pokažete da su te dve jednačine redundantne. To mi je onaj problem metoda sumanutog pisanja jednačina. Kada koristite dve jednačine koje nose potpuno istu informaciju, kao da su dve jednačine koje nose različite informacije. Prema tome, ova druga jednačina koja me vraća u i nula, ne nosi nikakvu informaciju. I put za određivanje i nula i i jedan, koje vam sigurno padaju na kolokvijumu i na ispitu, ne vodi kroz korišćenje te jednačine još jedan. Dakle, šta je druga jednačina? A druga jednačina je ova ovde. Ona vam kaže da je i out jednako d prim i nula plus i jedan sa dva. Pazite ovako. Ja ću malo to da prepakujem. Šta su meni nepoznate? Meni su nepoznate i nula i i jedan. Meni su poznate sve ove ostale veličine. Prema tome, i1 minus i0 je jednako vin kroz L dts. A ovo ću da prepakujem na i0 plus i1, da je jednako 2 i out kroz dprim. Dakle, podelim sa dprim, pomnožim sa 2. Prema tome, i1 plus i0 je jednako 2 i out kroz dprim. Uzmite, saberete. 2 i 1 je jednako 2 i out kroz d prim plus v in kroz l dts. Šta kaže vreme? Dobro smo, tamo stiša. Dakle, i 1 je jednako i out kroz d prim plus v in sa 2 fsl, to se stalno vraća, puta d. I druga jednačina koja te dve se sabiraju do 2 i out sa d prim. Dakle, i nula će biti jednako i out sa d prim minus v in sa 2 fsl puta d. Super. Tek sada ja imam sve dijagrame. Dakle, ja do sada nisam znao koliko je nula, nisam znao koliko je jedan. Tek sada sam kao prijatelj. Ovo je dijagram koji su kvalitativno nacrtani do sada, tek sada su u svim svojim parametrima određeni. To mi je rezultat privida koji ste imali dok sam ja radio analizu, da nam je sve to poznato što ja mogu da crtam. Vi možete da crtate mnoge stvari za koje ne znate da li su moguće, da li, kolike su one kvantitativne. E, sad znamo konačno sve kvantitativne. Međutim, ta kvantitativna, što bi ovi rekli, spoznaja, to kvantitativno saznanje ima još nešto u sebi. Struja i nula mora da bude veća od nula. I to je uslov za continuous conduction mode. I nula veća od nula, to kaže da je i out sa d prim minus v in sa 2 fsl puta d, da ne zaboravim nešto, veća od nula. E sad treba biti oprezan šta je veća od nula, šta je manja od nula i tako dalje. Međutim, to je relativno jednostavno sad. Znači i out sa d prim je između 0 i 1, nužno, je veće od, prebacimo ovo na desnu stranu, v in sa 2 fsl puta d. Pomnožim sa d prim i dobijem da je uslov za continuous conduction mode da je i out veće od v in sa 2 fsl d puta d prim. Ups. Šta je ovo? Ovo je uslov za continuous conduction mode. Uslov za continuous conduction mode
je potpuno isti kao i kod buck konvertera. Dakle, oni imaju nešto zajedničko, oni imaju common essence. I ovaj uslov će biti dosta važan. Zato što sva ova analiza, dakle, ovo važi, ako ovo važi, onda se nalazimo u continuous conduction modu. Dakle, struja potrošnje mora da bude dovoljno velika, evo i formula koliko velika, da bi ovaj režim rada važio. Međutim, ako to nije slučaj, vama struja IL u kritičnom slučaju kači nulu. Šta znači kači nulu? Čekaj da probam sa plavim flomasterom to da uradim. Ja ću sad da kažem slučaj je IOUT, da je jednako VIN sa 2FSL D puta D prim. Dakle, baš jednako. Dakle, to je kritična vrednost. Dakle, IOUT KR. U kritičnom slučaju ja počinjem sa strujom nula, pa se onda penjem do struje koja je, hop, kolika je ta struja? Ona je VIN kroz LDTS. VIN kroz LDTS. I onda se vratimo ovde u nula. I ovo je vaš kritični slučaj. Dakle, kako izgleda slika, kako izgleda pattern ove struje u zavisnosti od toga kako se menja IL? Ripple vam je isti uvek. Međutim, kako vam raste struja potrošnje, ne IL, nego IL, kako se menja, kako vam raste struja potrošnje, vaša slika ide na gore. Ona se penje gore. A ripple vam uvek ostaje isti. Pogledajte, razlika između minimalne i maksimalne vrednosti I1 minus I0 je VIN kroz L puta DTS. I to je to. Ona ne zavisi od toga kolika je izlazna struja. Ono što zavisi od izlazne struje je jednosmerna komponenta. I tu jednosmernu komponentu penjete gore kako vam raste izlazna struja. Naravno, pitanje koje se postavlja je, a šta ako ovo ne važi? A to pitanje rešavamo na sledećem času. Kraj.